Slobodan izbor i Hotel Cepter čestitaju vam sve praznike i Novu godinu i Božić i staru Novu godinu pravoslavnu. I naravno nastavljamo da se lepo družimo i da emitujemo naše emisije upravo odavde. Današnji gost, evo sa velikim zadovoljstvom ga predstavljam, a dugo smo se dogovarali jer je bio very, very busy, Dr. Feelgood. Doktore Plećeviću, kako ste? Dobro sam, Suzo, hvala ti što si mi pozvala u emisiju. Pa to je uvek zadovoljstvo, pogotovo što kod tebe uvek ima nešto novo. Ti si inovativan jedan tip. Prvo je bilo novo što si krenuo sa takvim vežbama da malo pokreneš naciju, pogotovo žensku populaciju. Onda si pokrenuo dečije emisije, yes, koje su sada već legenda, jel? A posle dečijih emisija stiže nešto sasvim dobro. Izvoli, tvojih 5 minuta. Mojih 5 minuta. Pa napravio sam program da približim ljudima da stvarno to vežbanje, rekreacija, odnosno fizička aktivnost, uopšte nisu teške i taj pravilan način ishrane. Nekako da ljudima, opet kažem, približim da to bude njima pred nosom. Kada ustanu, da bude pored kreveta, aha, da bude pored stola gde ručavaju, aha, da bude na terasi, znači, da bude u njihovom okruženju, da im non stop bude pred očima. A to je program koji se zove Zona zdravlja. Program je osmišljen tako da i namenjeni ljudima koji pod jedan nemaju vremena za vežbanje, ali stvarno nemaju vremena. Kad neko kaže, uvek možeš da nađeš vreme. Ja sam čovek koji može da nađe vreme. Jer ja, kada se probudim, razmišljam šta ću da treniram i kako ću da jedem. Aha. I šta ću da radim. Meni je to ušlo nekako, što kažem, u krv. Od svojih 50 godina, 42 godina sam u treningu. Što u poluprofesionalnom sportu, što u aktivnom sportu, što u rekreaciji. To je kao vazduh koji dišeš. Meni je to kao vazduh koji dišem, je fizička aktivnost da treniram i da se pravilno hranim. I pričat ću posle šta je pravilna ishrana. Pravilna ishrana podrazumeva kad mi se jede pizza da pojedem i picu i kolač i sve. Nemoj ljudi da pogrešno mislite doktor 4 bele smrti pa izbegava i so, šeće, belo brašno, maso, pa hrano i nikako. Pa šta da jedem? Pa tako je. Ponekad i može, ponekad, sve ću objasniti. Da. Ali program znači je taj gde sam ljudima u svojoj kući Suzana. Ti si sa čerom, sa drugom čerom, hipotetički, i sada nemaš vremena za trening. Nemaš vremena. Ceo dan radiš, ceo dan imaš obaveze i ne stižeš. E, ja sam ti omogućio da u tvom rasporedu 30 minuta, kada ustaneš ili u toku dana, nađeš 30 minuta i istreniraš. Odnosno, moja dva trenera, profesora fizičke kulture, dođu kod tebe kući i donesu ti besplatnu teretanu na revers. Taj program se zove Zona zdravlja i on traje 3 meseca. I možda ga produžiš još 3, još 3, još 3, još 3, možda ga i prekineš posle prvog meseca ako ti se ne sviđa. Oni ti donesu besplatnu teretanu koju ti zauzima 50 puta 100 cm. Znači, to je jedan fitness bike, spinning bike sa tabletom koji se nalazi na guvernalama. Oni ti to donesu, a taj tablet koji se nalazi na guvernalama, na njemu su šta? Vežbe, odnosno treninzi. I da li si početni, srednji, viši ili profi kurs treninga. Kada dođu, oni te i pregledaju visinu, težinu, obim struka, procenat masti, mišića, voda, bez pipanja. Oni to urade, znači skroz te lepo pregledaju, izmere ti pritisak, kada ti izmere pritisak protok kiseonika, uzmu anamnezu, krvnu sliku sa biohemijom se već uradila u dogovoru sa mnom, jer si želala da kreneš u program, i oni to sve lepo ispišu, pogledaju, slikaju i meni pošalju. Ti kao da si bila kod mene na pregledu u mojoj ordinaciji. Ja na osnovu toga te i propisujem ishranu kao da si bila kod mene na pregledu. Jer je to isto. Oni sve to uradili. E, onda nakon toga oni ti kažu, Suzana, vi ste početni, srednji, viši ili profi kurs treninga. Recimo, hipotetički si srednji kurs treninga. Recimo. Profi sigurno nisam. Dobro, oni tebi to pokažu kako funkcioniše fitness bike, kako pravilno da odradiš, kako da uključiš sve i oni odu. I ti samo sedneš i ukucaš srednji kurs, tebi se pojavi 7-8 trenera. Hipotetički, eto, recimo, izabereš mene i ti sa mnom istreniraš kao da sam u tvom domu. Znači, imaš prvo vežbe rastezanja 4-5 minuta, onda imaš vežbe s opterećenjem, jer uz taj fitness bike i tablet dobijaš jednu traku.
jednu traku, odnosno više traka. Crvena je za početnik kurs treninga, plava za srednji, siva za viši i te trake menjaju tegove. I ta plava traka je srednji kurs i ti uradiš vežbe biceps, pa triceps, pa ramena, pa grudi, pa leđa. Odradiš te treninge jedno 5 minuta, pa dobro, odradiš se malo, znači tih 5 minuta tog dela treninga. I onda nakon toga imaš 20 minuta kardio, na kraju istezanje i kraj treninga. Znači ti si dobila besplatnu teretanu za Molinara na Revers, dobila si individualnu ishranu, dobila si pregled, dobila si individualni trening. Nakon treninga imaš obavezno im pošalješ šta si vežbala i šta si trenirala u toku dana, da li si trenirala ili nisi. Ako to ne šalješ, po meni ti ne vežbaš, ja te zovem i kažem, Suzana, zašto ne vežbaš, zašto ne pratiš? Vrati mi moje krpice. Da, imaš 3 treninga nedeljno, 12 mesečno, možeš 50, ali 3 minimalno. I sad ako ti nisi ispoštovala, ako si 4 puta izostala neopravdano, mi prekidamo saradnju. Ali ti kažeš, jer ja plaćam članarinu, to mene ne zanima, mi prekidamo saradnju. Pa naravno, ne može neopravdano da ne vežbaš, ako je opravdano u redu. I još jednu stvar, znači 24 sata dnevno imaš mogućnost saveta u vezi sa ishranom i treningom i zdravim životom. Znači ponavljam, besplatna teretana na Revers, individualni trening, individualna ishrana, kontrola, saveti i praćenje, sve tu dobiješ. I pored tebe još 3 osobe koji su stariji od 9 godina, znači od 9 pa do 105, svaka za sebe ima i pregled, i ishranu, i praćenje, i kontrolu, i savjete, potpuno besplatno. Eto, to je moj novi program. Gde ja želim, to je prvi segment tog programa. Drugi segment programa, kao što sam ti rekao, od 9 godina. Da li znaš da svako 5. dete u Srbiji ima više kilograma, da je preko 17% dece gojazno. A roditelji nemaju rešenja za gojaznu decu. I programi, i ishrane, i nutricionisti, tako da. E, ja sam našao trajno rešenje za to. Ja ću decu, pošto me deca znaju iz dečje emisije, jel tako, oni mi voli da me slušaju. I onda imam program i za decu, da baš isto može koristiti mama i njeno dete od 9 godina, tata i dvoje deca od 9-12 godina. Znači, rešamo problem dece gojazne, rešamo problem dece koje treba da se ugoje, recimo problem gojaznih ljudi, onda ljudi koji imaju manje kilograma da se ugoje, a rešamo i problem ljudi koji nemaju problema s kilažom. Ne, ali žele da zdravo žive. Znači, njima je zdrav način, pravilan način ishrane, zdrava fizička aktivnost, u mnogome su važni za jedan zdrav život. Počinjući na druge segmente, sljedeći segment koji ću raditi u okviru programa će biti Ja o tebi otkrivam premijerno, to nisam pričao do sada, ali moj sljedeći segment će biti žene koje imaju problema, veliki broj žena koje idu na vantelesnu plodnju, imaju problema da ostanu trudne, da dobiju decu ili tako, a obično te žene su na hormonima i one se goje u toku tih procesa i priprema i tako dalje. Ma da je samo to, one imaju problema poslije sa pritiskom, sa krvotokom. Ali vidi, tu je i većina njih ima i dok nisu krenuli taj proces van telesne, imaju tu insulinsku rezistenciju, stanje pre dijabete. Moj program će biti, ja sad to neću premijerno da otkrijem sa jednim poznatom našim profesorom iz te oblasti, gde će žene kada krenu u taj program, da krenu u program van telesne, da imaju i program vežbanja i ishrane. Jer tu će u mnogome da pomogne da one ostanu trudne. Drugi segment koji ću raditi će biti sa ljudima, ali to kasnije sve to će doći. Meni je sada najvažnije zdravi radni ljudi koji žele da se čuju napred za svoje zdravlje. Radit ću s ljudima koji imaju dijabetes, znaš da je to tihi ubica. Svaka 10 osoba u Srbiji ima dijabetes. To je prosto neverovatno. Svakih 2 sekundi po jedna osoba u svetu umre od dijabeta ili posljedica dijabeta. Da li je to šlog, infarkt, tako dalje. Jesmo mi se pomrim. To je i sljedeći segment će biti, zone zdravlja će biti sa ljudima koji treba da operišu kuk, koji treba da operišu koleno, koji imaju po 20, 15, 20, 10, 30 kg viška. Prvo da skinu kilažu, da idu na operaciju. Ako oni skinu kilažu, pa onda odu na operaciju. Onda je oporavak lakše. To ti odgovorno tvrdim kao doktor, specijalista, anestezijolog, da sam je radio na Vojnoj medicinskoj akademiji kao anestezijolog u operacionoj sali, da ljudi imaju mnogo bolji preoperativni tok, znači priprema za operaciju kad je izgubio 20 kg, da mu operativni tok mnogo bolji,
da je postoperativni tok mnogo lakše podnose i da je rehabilitacija mnogo skraćena i pre dolaze u svoje prvobitno stanje, pre te povrede, odnosno pre tog deformiteta. Znaš ti koji su bolesti savremenog društva? To nisu poremeći, to su bolesti savremenog društva. Prvo, ljudi se ne kreću. To se zove hipokinezija. Hipo je manje, kinezis je kretnja. Kinezis je krećak, kretati se. Znači, hipokinezija, ljudi se ne kreću. To nije više poremeći, to je bolest savremenog društva. A to nekretanje je u stvari postaje... Okidač za sve ostale bolesti. Pa i samo to je bolest postala. Druga stvar, taj nepravilan način ishrane. Mi ne znamo, ljudi, koliko loše unosimo stvari u naš organizam. Pa šta tako loše unosimo? Ali vidi, pa ajde, kaži. Pa vidi šta loše unosimo. Unosimo to loše prvo da smo neumereni u hrani. Jedna prosječna muška osoba u prvih 70 godina života, ona unese, šta misliš, koliko nama u tih 70 godina, koliko provedemo vreme samo dok žvaćemo hranu u tih 70 godina? Pa ti kažem ja, evo da ne razmišljaš, 3 godine. Unesemo za tih 3 godine žvakanja, odnosno za tih 70 godina života, unesemo, dragi moji, 5 krava i 15 svinja u proseku, jedan Balkanac unese. Unese 6 tona hleba, unese 7 tona krompira, unese 15 tona drugog mesa, čuretina, piletina, riba, divljač, tako dalje. Ovo je mlečni proizvodi, gricine ko grickamo. Unesemo 2 tona masti i ulja. Unesemo preko 70 tona tečnosti. Odnosno, u prvih 70 godina života mi unesemo preko 100 tona hrane. Šta to znači? To znači da mi neumereno jedemo, pod jedan, pod dva. Znaš koliko je potrebno tvom mozgu, Suzana, kada jedeš, da dođe signal da si ti sit. I želuci se pošalje signal do mozga, da si sit. Znaš koliko treba? Minute, 20. 20. I zato je bitno, ona stvar koju si ti, Suzana, rekla. Zato je bitna ona stvar koju si rekla, ne žvaćemo nego gutamo. Da. Jer mi kad gutamo hranu, mi unesemo mnogo više nego što je potrebno. Zato žvaćite hranu. A kada žvaćeš hranu više i kad gutaš, u tom žvakanju će pre doći do tih 20 minuta da mozak zna i onda ćeš reći, e, ne mogu više. I zato kažem, ajmo opet gledalcem da ponovimo. Prva stvar, žvaćite. Druga stvar, uobročite se i budite umereni. Treća stvar, nemojte da jedete kasno uveče. Organizam i treba da ima jedan period da nema hrane u sebi. Znači, treba organizam najmanje 12 sati. Eto, dok spavamo, nema ništa. Dok spavamo, ali ne samo dok spavamo. Treba jedno 12 sati organizmu dati oduška da ne jede. To je jedna stvar. Da se manemo tih popularnih dijeta i tih popularnih stvari, ne znam, detoksi. Sad svi pričaju o detoksokovima. Radi se o tom. Da li, dragi roditelji moji, mislite da svom detetu činite fenomenalnu stvar? Ako uzmete 3 pomoranđe, ako uzmete 3 pomoranđe i od te 3 pomoranđe napravite džus i date mu da popije. I šta se dešava? Dobili smo ogromnu količinu šećera koncentrovanog, dobili smo ogromnu količinu kalorija. Posle 20 do 30 minuta dete vam je gladno, traži još i šta je za četvrta stvar? Otišlo je u mast. A umjesto da ste detetu dali da pojede, umjesto 4, tu jednu pomoranđu, on će od jedna, eventualno 2 pomoranđe, neće moći da diše ako će biti sit. Tak. Druga stvar, to voće ima i tu pulpu i ta vlakna koja su fenomenalna. Vitamini, vlakna, minerali su ostali, a ne onom sokovniku sve otišlo, ne postoji ni vitamini, ni vlakna, ni ništa. I četvrta stvar, ta energija koju su dobili nije u višku, jer je mnogo manje, ide u mišić kod dece na rad ili u mozak za razmišljanje, tako i za odrasle. Kuća nesagorivih reči, autor Dejan Ristić. Nesagorivih reči. To nema veze sa kalorijama, ima veze sa našim nacionalnim blagom i sa našom narodnom bibliotekom koja je nestala u bombardovanju 41. Ovo je lepa, romansirana priča, potkrepljena nekim dokumentima i podacima koje možda ne znamo ili smo zaboravili. Vrlo je lepo da se čita i veoma korisno. A ti si čovek koji voli sve da zna. Tako je.
Herba Sveti je prijatelj Suzaninog izbora od samog početka, znači punih 6 godina, i mi se pratimo sa fantastičnim proizvodima. Oni su najpoznatije po Femisanu A i B, koji su proizvodi namenjeni ženama. Ali, naravno, ima nešto i za muškarce. A ti evo, otkri sam šta je to ima. Ti si suviše aktivan čovek. Tebi treba malo i alfa aktiv da te smiri. Da me smiri, da. Takođe, hipoprostat i jedna lepa regenerativna krema. Sve na biljnoj bazi. Izvoli, možeš da otvoriš, možeš da pogledaš. Tako, pripremili smo lepe poklone. Zato što volimo naše goste i zato što naši prijatelji vole nas. Super. Eto, vidiš. Sarantis je kompanija koja uvozi fantastične preparate. Ovo su fantastični preparati za suvo pranje kose. Pa divno, to je baš za mene. Ja mogu suvo pranje obrva je. Pa kaže, pa gde za doktora? Gde za doktora suvo pranje kose? Dobro, možeš pokloniti nekome, ostalo može. A može Tamara moja, pa da. Može Tamara tvoja da koristi. Jako su dobri. I nešto od Suzaninog izbora, evo jedna lepa maska koja se može koristiti više puta. Naravno, tu je uputstvo za održavanje, pranje i tako dalje. Dragi moji, pravilan način ishrane, zdrava fizička aktivnost, dobar san i pozitivna energija prema životu. Oni menjaju mnoge lekove. Ne postoji lek koji može da zameni pravilnu ishranu, zdravu fizičku aktivnost, dobar san i pozitivnu energiju. Hvala ti još jednom što si došao. Voli vas vaša Suzana Mančić i naravno Suzanin izbor.